član 13. amandman su zajedno podneli narodni poslanici Zoran Živković i Vladimir Pavićević. Vlada i Odbor za pravosuđe, državnu upravu i lokalnu samoupravu nisu prihvatili ovaj amandman, a Odbor za ustavna pitanja i zakonodavstvo smatra da je amandman u skladu sa Ustavom i pravnim sistemom Republike Srbije. Da li neko želi reč? Ne. Na član 13. Da. Profesor doktor Vladimir Pavićević. Dame i gospodo narodni poslanici, sada smo prešli na onaj deo amandmana koji smo podneli mi poslanici Nove stranke, za koje vlada nije prihvatila, ali i za koje je ponuđeno obrazloženje koje se ne tiče samo konstatacije da je nešto svrsishodno, celishodno ili prikladno. I ja evo izražavam jedno zadovoljstvo što je to tako, ali smatram i dalje da je naš predlog, gospođo Udovički, bio celishodniji. I evo samo da obavestim šta je bila naš predlog promene. Mi smo smatrali da član 13 treba da se menja. I sada ja neću, pošto je ovo malo obimniji član, da kažem, ja sada neću da pročitam sve, nego ću samo da se vežem za ovaj deo gde smo mi uneli konkretnu izmenu. Mi smo predložili da se u okviru člana 67a, a to je jedan od novih članova koji se dodaju posle člana 67, da u ovom trećem delu stoji sledeće: interni, odnosno javni konkurs za popunjavanje položaja na koji je postavljen vršilac dužnosti oglašava se u roku od 15 dana od dana postavljanja vršioca dužnosti. Mi smo dakle smatrali da je rok od 15 dana umesto predlogom zakona propisanih 30 u potpunosti dovoljan za oglašavanje tog internog, odnosno javnog konkursa za popunjavanje položaja na koji je postavljen vršilac dužnosti. Vi ste obrazložili ovde da se amandman ne prihvata budući da je rok od 30 dana na koji je postavljen primereniji i da se ovim rešenjem obezbeđuje kvalitetnije, efikasnije i kontinuirano obavljanje poslova državne uprave. I sad se vraćam na početak. Tačno je da smo izašli iz one zamke celishodnosti, svrsishodnosti i prikladnosti. Ali kada umesto toga stavimo, obezbedit će se kvalitetnije, efikasnije i kontinuirano, i dalje ne znamo kako vi sad mislite da će to tako da se ostvari. Mi smatramo da je ovih 15 dana, gospođo Udovički, bilo dovoljno i da je trebalo i ovaj amandman, kao i amandman na član 12, da prihvatite na zadovoljstvo i korist svih. Hvala. Zahvaljujem, gospodine Pavićeviću.